Veliki petak danje kad crkva propisuje obvezan post i nemrs. Mnogi katolici diljem zemlje danas ne konzumiraju meso. Svaka regija ima svoje običaje, no u primorskim krajevima, pa tako i u Zadru, na Veliki petak jede se riba i morski plodovi. Što Zadrani jedu na Veliki petak, najbolje je provjeriti na ribarnici. Kako ide prodaja? Pa evo, iskreno odlično. Odlično, mislim da su svi prodali jer ribe nije bilo puno jer je jako loše vrijeme. Bilo, ali eto, imaju Franciniju, rade iz uzgoja, povoljna je cijena, ljudi zaista ne šparaju. Pa jedna od bolje godine za ovaj dan. Što se najviše proda? Pa najviše Francino, rada i srdela. I naravno litnja hobotnica sipa, ali ih nema. Cijena, kad je ovakav dan, cijena nije bitna. Znači, u blagdansko vrijeme ljudi ne gledaju svaku kulu, ipak potroše. Zaista ne gledaju, to se kupuje baš onako, a mislim, to smo mi, to su naši ljudi. E, tako da, oni zaista ne žale. E, koliko je srdela, koliko je brancin, koliko rada? Srdela je 4 eura, znači brancin, evo vidite ovako, ima 45 deka komad, on vam je 11 eura kilo. I riba je svaki dan zaista friška. Ima lipe ribe. Ima lipe ribe. Baš sam bio rado znali, pa sam mora proći kroz pijacu da vidim ima lipe ribe. Ima. Držite se običaja, tradicije, danas se jede riba? Nego što. Ili smo juče i danas brudet i za večeru i opet brudet. U stvari bakalar na brudet. Kako, bakalar ste rekli za ručak? Bakalar, to je lipo. A moramo, ako kroz svoju tradiciju zaboravimo, onda smo i mi zaboravljeni. Jer smo tamo na ton da moramo svoje poštovati i svoju vjeru. Da li to puno znači, ne znači, ali ipak to treba tradiciju držati. Lipa je, izbor je lipi, riba je prilično lipo, sva friška. I neka ljudi uživaju, sretan im blagdani i što drugo. Neka pojidu, popiju i mir i blagoslov, ništa drugo. Rekli ste, vi ste ribar, što se sad lovi i što se prodaje najviše? Ne, ja sa svojim brodom, ja sam u mirovini, lovim, imam dozvolu, pa malo mola, malo arbuna, malo pratra, pica, ražicu, koju i tako. Zadovoljni svi. Što je vama danas za ručak? Za ručak je danas žena odlučiva i čer, one spremaju rižot, a ja sam spremio jutro skuva bakalar. Oni će ga po svome začiniti, jer ako ja, onda da ja. Onda ja sebi nadodam poslije. Super, hvala vam. Ništa, hvala, sve najbolje vam želim, sve najbolje. Čini se da su zadovoljni prodavači i kupci. Građani su spremni u ove dane blagdana potrošiti i koju kunu više, a kad je u pitanju Veliki petak, nema sumnje, jede se samo morsko.